a vidi potpisnik Vučić, Aleksandar Vučić, predsednik Vlade. Pa nije znao. Prethodni govornik je čitao mnoge dokumentacije i tako dalje, ali je propustio da pročita jedan zaključak. To mi je baš zanimljivo. Došao je do 2016. godine, a njega je propustio. Zaključak je od 29. septembra 2016. godine, evo da vidi kamera, a vidi potpisnik Vučić, Aleksandar Vučić, predsednik Vlade. Kaže ovako: Vlada je odlučila da se izvrši uklanjanje dela objekta Generalštaba Vojske Srbije, znači zgrada A, upisana tu i tu, radi potpune rekonstrukcije i vraćanja objekta koji je pod nazivom zgrade Generalštaba Vojske Srbije i Crne Gore i Ministarstva odbrane u Beogradu utvrđen za spomenik kulture u prvobitno stanje u kome je bio pre agresije NATO pakta na Saveznu Republiku Jugoslaviju u proleće 1999. godine, a u svemu prema postojećem projektu arhitekte Nikole Dobrovića. Pa nije znao. Ja mislim, ne znam šta je sad, znači, potpisali, i to vaš Vučić, evo, ovo je A. Vučić. Ali moguće, sad ja ne znam, da je falsifikat, može biti, imate iskustva sa tim, pošto imate ovog Gorana, koji se preziva igrom slučaja Vasić, tu jedno slovo malo A, koji je takođe u postupku Tužilaštva za organizovani kriminal, čovek je priznao da je falsifikovao dokument na osnovu koga je Vlada skinula Generalštab sa spiska kulturnih dobara Republike Srbije. Tako da toliko o tome koliko vi govorite istinu. Hvala.